Udruženje studenata Tehnike Evrope Best Niš ove godine po peti put želi mladima kroz radionice da približi marketing i preduzetništvo, financije, karijerno usavršavanje, informacione tehnologije, zdravlje kod mladih, bezbednost u saobraćaju, kako u teoriji, tako i u praksi. Među studentima polaznicima ima i srednjoškolaca. Moj motiv, sam motiv da osnažimo druge mlade, da se oni priključe, da naučim nešto novo i eto možda svoje stečeno znanje novim radionicama prenesem svojim vršnjacima koji možda iz nekog razloga nisu mogli biti uključeni u tako nešto. Došao sam na ovu radionicu samo radi samo usavršavanja. Čuo sam za ovu radionicu preko prijatelja koji mi je poslao, to jest prosledio na Instagramu i došao sam, budući da nisam odavde, došao sam u Niš samo kako bih prisustvovao ovoj radionici. Zapravo ima puno toga i na internetu, ali smatram da to nikada neće moći da se prenese na isti način kada se sluša uživo i kada se čita preko interneta. Šta tebe lično najviše interesuje, koja je tema? Mene najviše interesuje preduzetništvo i marketing, financije, mada sve mi se sviđa i za sve sam se i prijavila. U ime studentske organizacije BEST, jedna od glavnih organizatorki ove petodnevne radionice jeste Milena Radosavljević. Mislim da je jako važno pričati o ovim temama zato što počnemo, na primjer, od toga da seksualno zdravlje u srednjim školama i na fakultetu ne možemo čuti ništa o tome. Mentalno zdravlje, pogotovo mislim, na fakultetima kao što su tehnički fakulteti, isto se ne priča puno o tome, a mislim da je dosta važno da se govori o svim tim temama. Karijerno usavršavanje mislim da svima znači u svakom trenutku. O bezbednosti u saobraćaju stvarno mislim da je bitna tema i da se nekako uvek zaobiđe u trenucima kada treba da se priča o tome. Prostore za radionice u oficirskom domu obezbedila je Kancelarija za mlade grada Niša. Sponzore su obezbedili organizatori i učesnici. Ako mene pitate koje predavanje će mi biti najdraže, to je svakako predavanje koje će se organizovati u petak i koje će se ticati zdravlja i zdravih stilova života. Tako da su mladi ljudi zaista obuhvatili sve one važne teme za mlade ljude. Ovaj događaj za cilj ima i podsticanje mladih na aktivizam kroz rad u omladinskim organizacijama, koje će narednih dana biti predstavljene.